Dobroveče, poštovani gledalci. Počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu za 11. jun. Pripremili smo brojne informacije, brojne teme, a između ostalih i vesti dana gledamo. Otvorena kupališna sezona na otvorenom bazenu. Grad stipendira 16 učenika sportista. Nedelje u Pirotu u znaku 70 godina košarke. Samo vredan rad donosi dobar plod, ali vremenske nepogode često dođu kao nezvan gost. Zaštiti poljoprivredna dobra u slučaju oluje. Obezbedi vinograde od udara groma. Budi odgovoran domaćin i obezbedi imanje u slučaju grada. Za svaki slučaj, osiguranje poljoprivrede. Dunav osiguranje. Uprava granične policije MUP-a obaveštava građane da je zbog radova na graničnom prelazu Kalotina u Bugarskoj trenutno usporen saobraćaj teretnih vozila na graničnom prelazu Gradina na izlazu iz Srbije. U saopštenju se dodaje da će tokom dana u kratkom vremenskom periodu saobraćaj biti potpuno obustavljen. Ministarstvo apeluje na građane da zbog pojačanog intenziteta saobraćaja biraju alternativne putne pravce i manje opterećene granične prelaze. Ministarka državne uprave i lokalne samouprave Jelena Žarić-Kovačević posjetila je juče opštinu Bela Palanka. Ministarka je istakla da je zadovoljna što prvi ciklus posjeta jedinicama lokalne samouprave započinje baš u Beloj Palanci. Ministarka državne uprave i lokalne samouprave Jelena Žarić-Kovačević prilikom posete opštini Bela Palanka razgovarala je sa predsjednikom ove opštine Goranom Miljkovićem o aktuelnim temama i saradnji opštine i ministarstva. Zajednički zadatak lokalnog rukovodstva i državnog vrha je stvaranje optimalnih uslova da mladi ostanu da žive i rade u svojim sredinama posle školovanja. Ja sam rešila da krenem iz Pirotskog okruga, odnosno iz Bele Palanke kao jedinice lokalne samouprave, da ovde imam prvu posetu, jer mi je zanimljiva bila informacija, ne znam da li znate, da Bela Palanka ima najviše doktora nauka po glavi stanovnika u Evropi. To je nešto što bi trebalo da se neguje i u svakom slučaju to je nešto što nama stvara obavezu i odgovornost da što više projekata dovedemo u Belu Palanku. Razgovarali smo o tome da smo imali apsolutno veliku i dobru podršku do sada ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Nadam se da ćemo i u mandatu nove ministarke imati takvu podršku. Ministarka je obišla i jedinstveno upravno mesto za čije funkcionisanje ministarstvo pre nekoliko godina obezbedilo 5,2 miliona dinara, a opštinskoj upravi donirala je 20 laptop računara sa pratećom opremom kao podršku radu i razvoju elektronske uprave. Onda smo došli do ovog velikog projekta koji podrazumeva video nadzor u Beloj Palanci koji je vredan 36,5 miliona dinara i za koji se nadam da će proraditi, odnosno funkcionisati kako treba do kraja ove godine. Tako da su radovi neki na nekim projektima u toku, ali smatramo da Bela Palanka može da bude i dobar primer za lokalne samouprave u 21. veku kao jedna od prvih opština koja je uvela jedinstveno upravno mesto i opština koja se priključila e-pisarnici, što podrazumeva digitalizaciju i unapređenje javne uprave. Mislim da ipak mala mesta nekako ljudi drugačije komuniciraju, ali imati jedne tako dobre uslove sa dobrom opremom koju smo također dobili od ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, onda ide i bolja usluga svim našim građanima. Bilo je razgovor o nekim novim projektima, predstavili smo šta su to projekti koji su nam bitni u narednom periodu i rekonstrukcija mostova, postrojenja za preradu otpornih voda, šta može samo nadležno ministarstvo da nam pomogne kod realizacije i manjih i većih infrastrukturnih projekata i šta može ministarstvo da nam pomogne u daljoj digitalizaciji, odnosno poboljšanju e-uprave. Evo, uveli smo e-pisarnicu od pre nekoliko meseci, a sve s ciljem da pružimo što bolje uslove za naše građane. Zahvaljujući projektu, lokalna samouprava za 21. vek oko 13.000 švajcarskih franaka, 1,5 miliona dinara, izdvojeno je za unapređenje poslovanja opštinske uprave Bela Palanka, istakla je Žarić-Kovačević. Ministarstvo je ulagalo i u funkcionisanje edukativnog centra za pomoć privredi, kao i održavanje tradicionalne manifestacije Dani Banice.
Danas je zvanično počela kupališna sezona na otvorenom bazenu. Sezona će trajati do 20. septembra, a iz Gradske uprave i Sportskog centra Pirot pozivaju sve Piroćance i posetioce Pirota da uživaju u blagodetima ovog sportskog kompleksa u Pirotu. Posle mnogo nestrpljenja i iščekivanja, zvanično je počela kupališna sezona u Pirotu. Vrata otvorenog kupališnog kompleksa su otvorene za sve koji ove junske tropske dane žele da provedu na bazenu. Tokom posete kompleksa predstavnici Gradske uprave Sportskog centra konstatovali su da su obezbeđeni svi neophodni uslovi da sezona u Pirotu može da počne. Ovo otvoreno kupalište je opravdalo sva očekivanja. Dakle, prošla sezona je bila prva i preko negde 90.000 kupača je posetilo prošlu sezonu naše otvoreno kupalište i sa radošću otvaramo evo drugu sezonu početkom juna, 11. jun, i kao što ste i vi rekli, do sledećeg ponedjeljka pozivamo sve građane da dođu na naše otvoreno kupalište, potpuno će besplatno biti ulaz. Naravno, pozivamo ih da dođu i tokom svakog lepog dana do tamo negde septembra, nadam se da ćemo raditi i celog septembra. Kao što vidite, ekipe su spremne, voda je izvrsnog kvaliteta, već imamo i prve kupače, ja sam ih obišao da pitam kako im se sviđa bazen i kao što ste i mogli vi da čujete, svi su prezadovoljni, imamo čak i ljude iz Beograda. Dakle, ljudi, Piroćanci i svi u okolini koristite ovu blagodet koja se zove otvoreni gradski bazen. Podsjeća da je otvoreni kupališni kompleks sagrađen rekordno za dve godine isključivo sredstvima iz budžeta grada i da upravo sa ovom infrastrukturom Pirot ima sve uslove da postane sportsko-turističko-rekreativni centar. Dodaje da se uveliko radi na dodatnom unapređenju uslova. Mi smo već konkurisali u Ministarstvu za razvoj turizma i dobili smo prvu tranšu, ali ćemo konkurisati u septembru ponovo. Želimo da u uglu ovde prema onom saobraćajnom centru napravimo jedne lepe i kvalitetne tobogane, tako da će sledeća kupališna sezona dobiti i možda pridev da ovaj kupališni kompleks ima i aqua park, da bude aqua park sa tim delom kupališta, odnosno tobogana, i bit će zaista prava atrakcija, tako da očekujem da će ova sezona biti bolja od prošle, a da će sledeća godina biti još bolja nego ova. I tako stalno treba da napreduje. Nenad Đorđević, direktor Sportskog centra Pirot, kaže da će sezona trajati do 20. septembra. O posetiocima će brinuti sve neophodne angažovane službe. Što se tiče bezbednosti, mogu da kažem da tu rade doktori, licencirani spasioci, sve službe, održavanje, čišćenje, inkasanti. I pozivam sve naše sugrađane da dođu, da provedu celo ovo leto koje će biti po svim prognozama tropsko, da se kupaju besplatno, voda se uzorkuje dva puta nedeljno od strane higijenskog zavoda, a mi ovdje imamo svoju laboratoriju i tri puta dnevno uzorkujemo vodu. Dodaje da se i ove sezone cena karte neće menjati. Cena karte za odrasle je 200 dinara, dok će cena karte za povlašćene kategorije biti 100 dinara. Deca starosti do 7 godina neće plaćati kartu. Za posetioce svakog meseca tokom trajanja sezone biće zanimljivih promotivnih iznenađenja. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić danas je uručio 16 sportskih stipendija koje gradska uprava dodeljuje od 2012. godine. Grad tradicionalno više od 10 godina stipendira učenike sportiste na osnovu rezultata ostvarenih na takmičenjima u sportovima kojima se bave. Gradonačelnik Vladan Vasić danas je uručio 16 stipendija. Dobitnici stipendija kažu da je ovo motivacija za sve ono što ih očekuje. Znači mi jako puno, daje veću motivaciju. Svake godine skoro na državnom se vraćam sa medaljama, ove godine sam ispunila očekivanja opet. Prvi put sam se vratila sa dve medalje, osvojila sam prvo mesto u vežbi trakom i drugo mesto u vežbi čunjevima. Koliko dugo treniraš? 11 godina. Pre svega zahvalna sam mojim trenerima, roditeljima i prijateljima na velikoj podršci i da nije bilo njih, ne bi bilo ni ovih sjajnih rezultata. Nadam se da ću u sledećoj godini imati bolje rezultate, naravno to želim i svojim drugovima iz kluba. Koliko znači ova stipendija koju si dobila? Naravno da mi jako znači i potrudit ću se da tu stipendiju potrošim na dobar način, odnosno pre svega počastit ću svoje prijatelje i drugove iz kluba, a kasnije možda kupim i novi kimono ili uložim nešto za školu. Po sezona je prošla vrlo dobro, u boksu sam već 3-3,5 godine, sad imam cilj da napadnem titulu prvaka države, da osvojim to i nadam se ulasku u reprezentaciju. Gradska uprava godinama unazad, pored infrastrukture u kojoj ulaže značajne sredstva, izdvaja i za mlade koji su najbolji promoteri grada u različitim oblastima. Na ovaj način želimo da ih motivišemo da nastave da ostvaraju dobre rezultate. Mi ćemo se potruditi da im obezbeđujemo uslove, ističe gradonačelnik Pirota Vladan Vasić.
Naš cilj je da Pirot bude sportsko-turistički grad i oni su najbolji promoteri Pirota, naravno najbolji promoteri, uz njih su i deca koje se bave takmičenjima iz matematike, francuskog jezika, engleskog, da ne napominjem sad sve predmete, dakle svi oni takmičari, a lokalna samouprava pokušava da ih podržava i da njih istakne kao dobre primere na koje druga deca treba da se ugledaju. To je naš zadatak, dakle da im omogućimo bezbrižno detinjstvo, dobre uslove za bavljanje i sportom i školom, a da oni postižu takmičenja. I ja sam više puta rekao, kamo lepe sreće da je moja generacija, Nenadova generacija, generacija naših i njihovih roditelja imala ovakve uslove. Mislim da bi mnogo više ljudi ostali u Pirotu i mnogo bolje rezultate bi imali u Pirotu u svim segmentima života. Stipendije koje će ovi mladi ljudi dobiti su različitih iznosa, a najveći iznos stipendije je 108.000 dinara u 9 mesečnih rata. Karavan bezbednosti saobraća u Pirotu biće 12. i 13. juna. Prvog dana na platovu kod otvorenog bazena biće organizovan javni čas o bezbednosti saobraćaja na putevima, simulacije postupanja hitnih službi nakon saobraćene nezgode, a za najmlađe i radionica Pažljivko. Svečanost počinje u 10 sati. U Pirotu će boraviti načelnik uprave saobraćajne policije. Na otvaranju karavana govorit će predstavnici MUP-a, Automoto Saveza Srbije, Agencije za bezbednost saobraćaja i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. U četvrtak na letnjoj pozornici u dvorištu arhiva je pozorišna predstava Minut ansambla Kruševačkog pozorišta. Predstava je u 14 sati. Nosilac projekta je Uprava saobraćajne policije MUP-a, partneri su Agencije za bezbednost saobraćaja, Automoto Savez Srbije, Crveni krst, Navak i lokalna samouprava Pirota. Poslednjih godina sve više se govori o postupcima javnih nabavki. Sve češće se organizuju debati i obuke upravo o ovim postupcima. Neophodno je uključiti više lokalnih samouprava, odnosno lokalnih ponuđača u postupke javnih nabavki. U Pirotu je danas održana debata pod nazivom Izazovi javnih nabavki na lokalnom nivou. Cilj održavanja debate je unapređenje procesa javnih nabavki kroz razmatranje aktuelnih izazova, inovativnih pristupa da bi se povećalo učešće lokalnih ponuđača u postupcima javnih nabavki. Tema svih ovih debata je stanje, trenutno stanje u javnim nabavkama. Jedan od ključnih problema je upravo ovo što ste vi sada pomenuli, slabo učešće malih i srednjih preduzeća iz lokalnih sredina. Srbija konstantno unapređuje sistem javnih nabavki, sve više prilazimo evropskim propisima, ali što smo transparentni, s jedne strane smo sve transparentni, a s druge strane je sve manje ponuđača u javnim nabavkama. Debate imaju za cilj da se napravi osnova za pokretanje peticije kojom bi se unapredio zakonodavni okvir sistema javnih nabavki u Srbiji. Nabavke je veoma značajan, veoma bitan, dosta je unapredio postupke javnih nabavki, međutim, mala i srednja preduzeća ih slabo koriste, da li zato što nemaju kapacitete, da li smatraju da nemaju šansi. Ono što je praksa pokazala je da mala i srednja preduzeća veoma brzo odustanu, znači probaju jedan put, probaju drugi put i odustanu. Imamo još jednu praksu koja je veoma nepovoljna, a to je znači za nabavke za koje se zakon ne primenjuje, to je znači 3 miliona za radove, za ostale milion. Imamo i u takvim situacijama često ponuđači zovu, naručioci zovu ponuđače da im dostave ponude i sami znajući da u tom trenutku neće dobiti tu ponudu. Znači to je nešto što destimulativno utiče na ponuđača. Debata Izazov javnih nabavki na lokalnom nivou realizuje se u okviru projekta Manje korupcije, bogatije društvo, koje partnerski sprovode Bečejsko udruženje mladih i Užički centar za ljudska prava i demokratiju u saradnji sa lokalnim organizacijama u 30 gradova i opština. Projekat je podržalo i Ministarstvo spoljnih poslova Kraljevine Holandije u sklopu projekta Matra. Mlekarska škola sa domom učenika dr. Obrem Pejić uspešno završava još jednu školsku godinu. Grupa učenika i njihovih profesora nedavno se vratila iz posete partnerske škole Penčo Simov iz Gabrova. Škola od naredne godine uvodi i stipendije za đake dva obrazovna profila.
Ono što treba napomenuti za ovaj period je da polako se završava školska godina. Škole završavaju svoje obaveze. Što se mlekarske škole tiče, jedan zanimljiv projekat razmene učenika, nije to samo, da kažemo, i nisu tu samo oni Erasmus plus programi, dobra saradnja sa srodnom školom iz Gabrova. O ovoj temi i ostalim aktuelnostima, najpre sa direktorom mlekarske škole, Nenada Đorđevićem. Gospodine Đorđeviću, eto, vratili ste se iz četvorodnevne, ali tako? Tako, poseta, otkud ta saradnja i šta je ono što je negde ključ saradnje sa komšijama? Ajde ovako, to je samo jedna od novina koje se ovih dana dešavaju u mlekarskoj školi. Pored profesionalne prakse gde nas i učenici obrazovanog profila veterinarski tehničar imaju priliku, a već sutra idu u Beograd, obilaze veterinarski fakultet, zoo vrt, zaista već naredne nedelje putuju na Ergelu Ljubičevo, tako da puno događaja se dešava kod nas u školi. Imali smo priliku da sa jednom velikom profesionalnom gimnazijom za ugostiteljstvo i turizam, Penča Simov iz mesta Gabrovo, ostvarimo, odnosno nastavimo saradnju. Naša saradnja seže još od davne 2018. kada smo prvi put realizovali zajedno sa njime Erasmus Plus program, gde su naši učenici imali dvonedeljnu mobilnost u Gabrovu i zaista je bilo lepo. Nakon toga smo, naravno ne stihijski, ali planski, videli smo da zaista škole imaju dosta toga da ponude jedna drugoj, da nas puno toga povezuje i nastavili smo te neke projekte razmjene učenika. Izvinjam se. Pored toga, potpisali smo i zajedno sa još četiri škole, Duško Radović iz Beograda, zatim iz Rumunije jedna škola, jedan projekat veliki smo pokrenuli, nažalost korona nas je sprečila, ali to nije znak da kažemo da prekinemo saradnju sa tom gimnazijom i siguran sam da ćemo nastaviti sa njima ove projekte razmjene učenika, a zašto da ne pokrenuti još neki Erasmus projekat. Pored toga što se dešava oko mobilnosti učenika, moram da napomenem, prošle nedelje imali smo školski odbor gde smo doneli jednu značajnu odluku što se tiče upisa učenika. Mlekarska škola ove godine planira upis četiri obrazovna profila u tri odeljenja. To su veterinarski tehničar, pa zatim novi obrazovni profil prehrambeno-biotehnološki tehničar i jedno kombinovano odeljenje trogodišnjih profila, to su prerađivač mleka i pekar. Ono što je značajno napomenuti je, navodi se o stipendiranju, jednom novčanoj stipendiji, to zaista vrednoj stipendiji u vrednosti od 7.000 dinara, 10 stipendija, 5 za učenike obrazovnog profila prerađivač mleka i 5 za učenike prehrambeno-biotehnološki tehničar. Ovo su zaista lepe vesti i motivacija za sve koji upisuju. Jeste zadovoljni godinom koja je na izmaku? Pa mi smo zaista imali puno aktivnosti, trudili smo se, a kako da ne budemo zadovoljni, zaista u prethodne dva meseca i sami ste svjedoci, bukvalno gde god smo otišli, mi smo uzimali neke nagrade, obično najviše priznanja. Imali smo mesta, naši pekari su bili vredni u Aleksincu, drugo mesto na Pogačijadi, zatim smo imali dane hleba gde smo također uzeli drugo mesto u Prokuplju, a ono što je vrhunac svega, to je u Plovdivu, naša preduzetnička kompanija, zaista je zasijala punim sjajem i donela zlatnu medalju iz Plovdiva, kao najbolja inostrana kompanija. Mislim da na lep način zaokružujete još jednu školsku godinu. Hvala vam na ovim informacijama, mnogo uspeha i u narednoj školskoj godini. Hvala vama na pozivu. Da, čuli ste najnovije informacije, može se reći jednu vrstu ekskluzive. Eto, ono što će tek biti objavljeno, a to je stipendiranje učenika na nekoliko obrazovnih profila. Da čujemo sada i momke koji su bili u Bugarskoj, u Gabrovu, da najprije imena i vaše utiske. Matej Egić, i lepo sam se proveo u Bugarskoj. Koliko je tebi ovo bilo značajno iskustvo, da saznaš nešto novo, da vidiš da li škola radi na drugačiji način u odnosu na školu iz Bugarske? Pa, lepo je tamo i lepo smo se proveli. Uslovi gde oni obavljaju praksu, kakvi su? Pa, dobri. Dobri? Hoćeš ići sledeće godine, ako bude prilike? Da. Odlično, da čujem tebe, tvoje ime i tvoje utiske. Ja sam Andrija Gogov i lepo je bilo. Andrija, velika farma je u pitanju, je li tako, i jedna ozbiljna proizvodnja, a pretpostavljam da prvi put vidiš ovako nešto? Da, bilo je lepo, bila je mlekara u sklopu, mlekara je i farma, treća najveća mlekara u Bugarskoj i bilo je lepo. Iskustvo značajno za tebe, je li tako? Da, naravno. Učenik si kog razreda? Drugog. Drugog. Jel već se sad razmišlja šta ćeš po završetku mlekarske ili još uvijek ne? Još uvijek je rano? Još uvijek ne.
Sada da razmišljate o raspustu koji predstoji. Je li uspešna bila godina za tebe? Jeste. Uspešna je bila. Momci, želim vam sve najbolje u daljem životu i radu. Hvala još jednom. Hvala vama. Potpuno razumljivo. Bliži se kraj školske godine i oni su negde, malo da kažemo, i stidljivi, ali to je negde i razumljivo za njihove godine. Još jednom uspeh veliki za školu. Eto, gospodin Đorđević je napomenuo, sublimirali smo ono što su realizovali i pratili tokom cele školske godine, ali ono što je značajno jeste ovo što je i Nenad Đorđević napomenuo, predstojeći upisi, neke novine za sve one koji budu upisivali mlekarsku školu. A počelo je i obeležavanje 70 godina postojanja i rada košarkaškog kluba Pirot i 7 decenija košarke u Pirotu. Povodom jubileja bit će održane brojne aktivnosti. Jubilej vredan poštovanja. 70 godina košarke u Pirotu. Predsjednik kluba Bojan Ranđelović ističe da se na pripremi obeležavanja radilo više od godinu dana. U sklopu jubileja, izložbe Svečana akademija, otkrivanje spomen ploča na Sokolani profesorima Zvonimiru Minčiću i Branislavu Ćiriću, kao i predstavljanje knjige 70 godina pirotske košarke, decenije uspeha i uspomena autora novinara Bobana Mitića. Pozivamo građane da uzmu učešće, da dođu na svečanom otvaranju izložbe u petak od 18 časova. Takođe otvorena je za javnost i svečana akademija. Znači, pozivamo građane da dođu u 19 časova u petak 14. juna i na svečanu akademiju. Takođe da dođu na omladinski stadion u subotu 12 sati kada će da omladinski stadion ponese ime Svetislav Kari Pešić, a takođe 14. juna u petak pre svečane akademije i izložbe u petak od 12 sati da prisustuju i postavljanju spomen ploča profesorima Zvonimiru Ćiriću i Zvonimiru Minčiću i Banetu Ćiriću. Svečana akademija na kojoj će biti dodeljena priznanja za doprinos razvoju košarke u Pirotu, nagrade za životno delo i promovisana monografija, bit će održana u petak u 19 sati u Domu kulture. Direktan prenos akademije je na programu televizije Pirot. Knjiga 70 godina košarke bit će predstavljena na nešto drugačiji način. U knjizi više od 100 sagovornika, 300 slika, od kojih 200 prvi put pred očima javnosti. Knjiga na 300 strana štampana je u tiražu od 1000 primeraka. Desna ruka, kako kaže autor Boban Mitić, u pripremanju ovog i tekako značajnog dela za pirotski sport, ali i buduća pokolenja, je bio sekretar kluba Slobodan Đelević. Pogrešno po meni radimo promocije knjiga, mi ovako se kupimo, autor, recenzent i još neko nam čita delovi iz knjiga, vi sednete preko puta, gledalci i ovo, niste ni pipnuli knjigu i oni mi vam pričamo u knjizi i tako dalje. Ovoga puta napravljeno je takozvano prelistavanje za gledalce u sali i za one koji su u prilici prvi put da vide knjigu. Počeo od korica do sadržaja, konkretnih stvari, to prelistavanje uradio je samo zbog nas, normalno, ko drugi nego Aleksandar Aca Živković. I vidjet ćete kako je on to uradio i da je to isto jedna interesantna stvar. Među nagrađenim ima ih 11 za životno delo, od toga su 8 koji nisu živi, a 3 su samo još uvek su živi. Niški univerzitet će sutra Svetislavu Kariju Pešiću dodeliti nagradu počasnog doktora nauka. Sećanja i temelji košarke okupljeni su u ovom značajnom obeležavanju na zadovoljstvo svih sportskih radnika i građana. Aktivnosti povodom obeležavanja jubileja podržali su lokalna samouprava i brojne institucije i preduzeća iz Pirota. Imaćemo priliku da vidimo kako je to bilo. Ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala što ste nas pratili i ostanite uz program regionalne televizije Pirot. Doviđenja.